Lijep pozdrav svima i dobrodošli na kanal Zlatna kuhinja. Selma je izrazila želju da snimim kompot od višanja. Evo Selmice, ispunjavam ti želju. Biće nam potrebno višnje, šećer i voda. Evo višnjice sam oprala i dobro i očistila od košpi. Znači, i fino sam i ocijedila dobro od vode. Sad ćemo stavljati u tegle. Višnje su baš zrele i fine. Ovaj postupak vam je jako zdrav. Ne ide nikakav konzervans, ništa znači. Samo šećer, voda i višnje. Napunite tegle skoro do vrha. Iskoristite dok ima višanja, napravite kompot. Stvarno je zdrav i može vam dugo stajati. Možete ga jesti ovako, možete ga koristiti u kolačima, kako god. Uglavnom nemojte propustiti, nisu skupe i kad se kupuju, a pogotovo ko ima u svojoj bašti, još bolje. Tako mislim da će nam biti dovoljno ovako. Još ćemo koju ubaciti. Ja volim da ima malo više. Sad ćemo dodati, ja ću dodati po 3 kašike šećera. A vi možete i manje ako ne volite baš da vam je ono slatko. Meni na jednu teglu ovako najbolje bude 3 kašike. Nema potrebe za više. Sad ćemo to jednostavno preliti hladnom vodom. Evo ovako do vrha nalijte teglu. Tegle ćemo dobro zatvoriti i odmah ih stavljamo u rernu. Kad stavimo u rernu, uključimo rernu na 100 stepeni i tegle će biti oko sat i 15 minuta u rerni. Tako će se uraditi pasterizacija. Ja vam garantujem godinu, 2, 3 ovako kompot može stati kad se pasterizuje u rerni i imate ga znači po cijelu godinu. Napravite, nećete se pokajati, probajte, vidite kako je vrlo lako i jednostavno nego da kupujete. U kupovnim sigurno ima konzervansa, u ovime vidite nema ništa, sve prirodno, sve zdravo, a višnja vam je jako zdrava. Nemojte propustiti da ne napravite. Ja sam već napravila i džem i sok i sad je došao red na kompot i Selma je izrazila želju. Evo ga Selmice, jednostavno za napraviti. Želim da vam se zahvalim što me pratite. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Želim vam svako dobro i svu sreću ovog svijeta. Do sljedećeg videa. Ćao!